Prošle godine smo se predstavili odeljenski. Odeljenski smo napravili Lazy Bear koji smo sami napravili. Sakupljali smo materijale koje smo seckali i onda ih punili u Lazy Bear. Danas smo videli kako se meri temperatura vazduha, koliko u toku godine voda isparava, sa koje strane vetar duva, kako se vazduh zagreva. Šta ti misliš, koliko je važno da nam je okolina čista? Pa mislim da je od velikog značina za sva živa bića. I tim povodom, šta ti misliš, koju biste poruku nama starima poslali? Pa da ne zagađujemo prirodu i da redovno odlažemo đubre tamo gde je potrebno. A da li je tako? Pa, nadamo se da će biti.